Strašno zahvaljujem. Ima još Antonijević Borislav i time smo iscrpili diskusiju. Narodni poslanik, izvolite. Hvala. Uvaženi predsedavajući, predstavnici ministarstava, ministre, uvažene kolege, narodne poslanice, narodni poslanici, sve vas pozdravljam kao i deo građanstva koji prati ovu sednicu preko kanala Narodne skupštine. U ovoj svojoj 57-godišnjoj apolitičnoj karijeri ja ne bih imao nikoga da pohvalim da je napravio neki veliki napredak, ali u ovih zadnjih 30 godina bih mogao stvarno da pokudim sve one koji se nisu trudili da našim poljoprivrednicima, stočarima omoguće bolju produktivnost, bolju proizvodnju i sve tome slično. Dosta puta je pomenuto, ono što nedostaje, to je prava strategija. Da bi se strategija uopšte napravila, organizovala, smislila, na prvom mestu mora da postoji stručnost koja se sklapa sa iskustvom. U našoj profesiji je to, ja sam inače lekar, u našoj profesiji je to očigledno. Nakon završenih fakulteta i obrazovanja, uz stečeno iskustvo naših kolega sa kojima radimo, tako se i unapređujemo i tako u stvari dolazimo do onih momenata da možemo jako dobro da pomognemo ovom društvu. To u mnogim segmentima našeg društva nedostaje. Evo tu imamo priliku da vidimo da se to dešava i u poljoprivredi i u stočarstvu. Znači, bez ikakve kritike sadašnje nešto vlasti preterane, kao i ovih prethodnih, niko nije uradio ništa preterano, a rezultate vidimo, rezultati su evidentni, smanjenje i stočnog i poljoprivrednog fonda, smanjenje izvoza, smanjenje svega, povećanje uvoza, devastiranje svih tih naših teritorija, što nikako ne ide u korist. U prilici sam da vam prenesem ono što se sada trenutno dešava, konkretno nema veze sa poljoprivredom, ali indirektno ima, a to je da brza saobraćajnica puta Vožda Karađorđe, koja je u planu sada da se radi po nekom novom planu, će uništiti dodatnih 700 do 800 hektara obradive površine. I ono što je neverovatno i stvarno, ja ne znam dokle će to tako da se radi, je da se tim ljudima kojima se nudi otkup obradive zemlje, znači vrhunske obradive zemlje prve klase, cena koja planira da im se plati je otprilike 40% cene za koju bi oni trebali posle da kupe istu tu takvu zemlju da nadomeste. Znači figurativno, ako 10 dinara košta neka zemlja koju bi mogli da kupe, oni će od države za svoju zemlju dobiti 4 do 5 dinara. Mi pričamo o nacionalnom interesu koji predstavlja ta saobraćajnica, a ne govorimo o nacionalnom interesu ljudi koji hrane ovu zemlju i koji će biti sklonjeni sa svoje zemlje zbog nekog nacionalnog interesa. Znači, trebamo da vidimo šta je u stvari veći interes. Da li nam je veći interes da jedemo ili nam je veći interes da se vozimo tim putem? Pošto nešto nisam primetio da smo crkli od gladi u zadnjih 50 godina, a da smo stizali sa mesta na mesto. Neću govoriti uopšte preterano ni o strategijama razvoja tih putnih pravaca, kome u stvari oni koriste, da li koriste nama ili nekom, ali to je pitanje za neki drugi odbor, da ne bi neko shvatio ovo moje kao neki politički govor ili tako nešto. Znači, samo ono što mi je cilj, cilj je da pričam o zaštiti poljoprivrednika. Zamislite da jedna firma, jedno preduzeće od nas traži 200 šlepera mesečno prerađene rendane jabuke. 200 šlepera mesečno traži sada, sada imamo potražnju za time, a recimo Srbija može da im obezbedi 50
četiri puta manje. Pa se onda pitamo šta nam je sa voćarskim krajem, šta nam je sa ovim delom ovde u okolini Beograda, Grocka, gde smo imali voćnjaka toliko da smo mogli da nahranimo pola Evrope. Zašto je to sve devastirano? Ko je za to kriv? Ali dobro, zato jeste ovaj odbor da o tome pričamo i da tu nešto pomognemo. I to mi je nekako bila ideja, ja nisam iz sektora poljoprivrede, ali mnogo imam prijatelja koji jesu, mnogo imam ljudi koji vape stvarno za nekom pomoći i da se konačno nešto pokrene. I opet ću da potenciram na tome, ako hoćemo da napravimo pravilnu strategiju razvoja, jeste predsedavajući, vi ste potpuno u pravu, kao i gospodin Gojković što je rekao, da bi se strategija razvoja napravila onako kako treba, ona treba da bude određena 10-20 godina unapred, samo da znate da tu strategiju razvoja moraju da naprave ljudi od obrazovanja i iskustva u tom sektoru gde se strategija pravi. Strategiju razvoja ne možete očekivati uopšte ako nemate vrhunski postavljene stručnjake iz tog polja na mestima gde se o tome odlučuje i ako uopšte mislimo da neki napredak krene i da nešto napred krene, onda moramo tako da postavimo i organizaciju, da postavimo ljude na ta mesta, da konačno politika izađe iz svih onih segmenata društva koji odlučuju o životu ovog naroda, a svakako je poljoprivreda i stočarstvo jedan segment društva koji ne da je od neprocenjive važnosti, nego je od nezamenjive važnosti da bi ovo društvo krenulo napred. Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Jovanović, koliko ima? Da, izvolite. Dva minuta. Uvaženi doktore, ako mogu, pošto sam ja i predsednik Skupštine opštine Topola, znači, samo da kažem dve stvari oko Vožda Karadžića. Mi u 2016. godine pričamo o nečemu što su najpre projektanti nazvali autoput, a danas pričamo o brzoj saobraćajnici. Ja sam dugo godina u Topoli i kroz moju opštinu treba da prođu dva kraka te saobraćajnice ukupne dužine oko 45 km. I treba da nas oduzme, tačno mogu da vam taksa da navedem, znači, na jednom kraku gde je za nas najviše spora na Topole ka Kragujevcu 312 hektara i na drugom kraku 283 hektara. Mi prekustimo varednu sednicu Skupštine opštine. Mi to dozvoliti nećemo. Mi to prosto da se razumemo, doktore, da odmah mi to skratimo. Mi u Lipovcu nismo dozvolili onaj nikl, kad smo podigli bunu u Aranđelcu i Topoli, pa nećemo mi ni ovo da dozvolimo tek tako. Znači, to se tiče osnovne trase istog-zapad, odnosno Lazarevac, Velika Plana. To ništa nije sporno, mi na tome radimo već 6-7 godina i što se tiče ekspropriacije, to što ste rekli, e, tu niste u pravu. Ekspropriaciju sprovode lokalne samouprave, evo, gospodin Nikezić je pored vas, može to da vam kaže, bio je u financijama, znači sprovode lokalne samouprave i greške osnovne koje se javljaju, moram da kažem da su dosta opštine krive. I to sprovode na nestručan način. Evo, bit će prilike da imamo odbor u Topoli i povodom i ovog problema, ja ću ga prvi inicirati, znači odmah da se razumemo. Neće biti tu problem oko same ekspropriacije, koliko nam je problem da je Kragujevac navalio, prosto je navalio da ima direktan izlazak na Vožd Karađorđe preko Topole, što prosto neće moći. Eto da svi to razumemo. Tako da, da će neko uzeti seljaku zemlju džabe, mi to neće moći. Nas su mog deda su ubili 47. baku i deku, time što su nam uzeli zemlju, a mi to dozvoliti nećemo i da se to prosto razume, tako da ne bih želao, ja nisam to hteo da otvaram to pitanje, je u toku još uvek rasprava, bilo je taj javni uvid u Aranđelcu, međutim postoji po zakonu, isto treba da znate, zatvorena sednica na kojoj će se prihvatati ili ne prihvatati sve sugestije koje su date i koje su potpisane, tako da imamo još uvek dovoljno vremena da razgovaramo, da pričamo oko svega ovoga, tako da vas molim da i kada govorite, imate autoritet, znači da neće nikakvog biti oduzimanja po bagatelnoj ceni zemlje seljacima. A još manje će to moći baš da ide to tako kako su oni zamislili. Završite. Gospodin Antonijević, izvolite. Kratko. Zahvaljujem, samo ću kratko. Hvala o novoj informaciji, zato što bukvalno su me ljudi iz Topole izvali oko toga, ali samo ne znam da li znate da, verovatno nadam se da će na toj zatvorenoj sednici da se raspravlja i o tome da je do 2022. godine utvrđena trasa ovog puta Vožd Karađorđe bila po obroncima Kolubarskog basena, odnosno kopova,
a da je sada na neki volšeban način izmeštena nekih 15 kilometara ponovo kroz najplodniju zemlju, a da podsjetim sve da je kompletna trasa koja je trebala da ide po obroncima kopova prolazi kroz zemlju gde je učinjena eksproprijacija i učinjen otkup, otkup svega, otkup zemljišta, otkup svega, a sada je odjednom neko odlučio da tu trasu pomeri 10-15 km dalje kroz najplodniju zemlju, gde sada ponovo treba da se radi eksproprijacija, otkup zemljišta, otkup kuća i tako dalje, a ako znamo da je Lazarevac industrijski grad i obzirom da će sada biti trasa pomerena, sad će biti otprilike određeno da će sav teretni transport prolaziti kroz Lazarevac preko vrhunskih puteva, koji više neće biti vrhunski. Znači, stvarno treba uzeti sve u obzir. Ja vam sada prenosim samo ono što mi ljudi kažu sa terena i donose. Znači, dostavljen mi je i predlog puta iz 2022. godine, gde su tražene primedbe da se nešto izmesti. Imam odgovor od strane regulatornog tela koji je rekao da trasa ne može da bude ni izmeštena, ni pomerena, a sada dolazimo ove godine od prilike na rešenje da je trasa i pomerena i izmeštena na potpuno nepovoljan način, ponovo da se udari opet po poljoprivredniku Srbije i normalno građanima Lazarevca, za koji znamo taj region, koliko je bio važan i za celu državu, za Srbiju, EPS i tako dalje i tako dalje. Eto, hvala vam, izvinite. Zahvaljujem, ali nemojte se ljutiti. Ja mislim da to ipak nije tema za odbor za poljoprivredu, već je li imate člana u odboru za prostorno planiranje? Nemam. Pa ne, mislim, toliko mi je bilo interesantno odbor za poljoprivredu, jer će ponovo stradati obradiva zemlja ako se bude trasa pomerila. U tom smislu ima neke veze. Dopustio sam. Hvala vam. Zahvaljujem. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.